이거 좀 먹어. Nevena, daj bratu malo keksa. Mića pita mene. Što važiš? Mića traži slovo. Pa pita je! Laže! Lažeš, Mića, ne. Jedoviću, nemoj da mu veruješ ništa. A nemoj! Nemoj! A nemoj! Mića pita. Mića u životu ne jede slatko. Šta ti slatko na 150? Neka, dobro je. Ima cigara na slatko.